Lovci protiv bombaša u GTA 5. Znači Impe i ja jedan na jedan ponovo, ali Impadine, brate moj, pozdravi ljude prije svega. Veliki, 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 ogroman pozdrav za sve vas, lajkujte video. Bravo, lajkujte video, braćo moja, idemo na ovom klipu 20.067.000 lajkova. Molim. Toliko. Može, lupte subscribe, upalite zvonce, a sad Impadine, možemo da krenimo. Znači, koji je moj zadatak? Možemo, tvoj zadatak, koji je moj zadatak? Je da mene ubiješ snajperom, dok je moj zadatak da ja ubacim bombu u tvoj koš. Ja, ljudi, vidite, ja sam trenutno u košu zarobljen, ništa me nemojte pitat. Impadin se nalazi negdje ispred mene, ali ja ga ne vidim. Ajde, Impe. Šone, kakvu taktiku ima? Kakvu taktiku? Slušaj, nemoj da si čita ovo prije svega. Kasnije. Imam ja neku taktiku. Da je ti ne bi iskoristio. Slušaj, imam ja neku taktiku. Slušaj, halo. Možda da ja iskočim iz ovog koša, a? Pa poginuo bi definitivno. Joj, evo ga! Nemoj, molim te. Jel to ja. Voda tupala? Nije, dobro je, prepoznao se. Usruo sam se, i možda je meni lakše da ja igram u prvom licu, šta vi mislite, ljudi? Ali nosim naočare pa je malo tamnije, tako da nećemo. Uglavnom, bratine moje, znači obavezno dole u komentarima nam pišite da li želite još da snimamo ovog. Impe, šta to radiš? Pa je, zalijećem se, čuš šta radim. Opa. A ne znam ja kako treba uvaći sad. Opa, stani. Op, jesam te pogodio. Jel ušlo? Jao, jest, Impe! Lačeš! Usro se da boga, marš majmune jedan! Runda broj 2, znači runda broj 2, braćo moja, držite mi sad fige, znači držite mi fige kao i svaki put. Ja ne znam, Impadine, jesi primijetio nešto? Šta? Ja nešto u posljednje vrijeme svaki put prvu rundu izgubim. Al zato na kraju uvijek pobijedim, dobro, nije baš uvijek, ali dobro. Zato što smotan, eto zašto. Ja smotan, znači sad se vrićamo, jel supak? Kakva taktika, Šonadine. Kakva taktika, Borazin? Malo taktika, silazim. Jesse, Impe. Dobro si bio ono, gore. Aha, gore si, dobro. Makse. Ou, Impe, pa ja ofula, koš sunce ti je. Jao. Šta je, joj? Pa ofulo sam koš majmune jedan dok sam ja skonto Jesse nalazi kod nam i treba. Izgleda da ne koristiš moju taktiku, tako da dobro je. A koja je tvoja taktika, možeš da mi kažeš, molim te. A kasnije ću reći, rekao sam. Kasnije ćeš da mi kažeš, dobro, izvini. Izvini, molim te, izvini. Jao, Impe, neću ja tebe nikad, znači, upiti. Pa slušaj, znaš šta preporučuje? Evo, reći bar jednu. Ajde, reci, brate. Kad budeš skakao, skačeš bliže meni. Malo sa strane, ali bliže meni. Bliže tebi, ali malo sa... Bukvalno ti bude jako, jako dosta lakše. Dobro, sad ćemo da probamo nešto da improvizujemo. Znači ovako... Opa, jesam ubacio! Nisi. Da bog, da se usro, taman sam pomislio, ljudi moji, ali ispod je palo. Vidli ste i sami, braćo moja, znači lajkujte video koliko još uvijek niste. Koga bolan? Koga je spogodio? Tebe, koga je on? Budale čovjeka, pa još ti moraš ljeba da jedeš da mene ubije. Sekunda. Opa. Au, Impe. Impe, da boga se usro, ljudi moji, ja ne mogu vjerovat. Još ja usporio, rekao, ajmo polako, kad ono, prc milo, a idemo dalje, gdje ću dalje, Impe, majmune. Runda broj 3, znači runda broj 3, da vam budem iskren, ja sam njeg do sad sve ovo pustio, ja sam životam, Impe, halo, evo ljudi, ne dajte mlagat, pa, ne vjeruješ, jel, ništa se skrivaj, može jedno pitanje samo, brat. Pitaj. Jesi igrao u prvom licu ili si igrao, kako si igrao? Ma igrao u osmom licu. Kako u prvom konju jedan, gdje ću u prvom licu igrao? Pa šta ja znam, otkud znam, možda ti je lakše, majmune, hoćeš krenut konjino jedna, ajde. Evo krenuo, ja uzao sam žuti da se stopim s ovim ovdje. Dobro, sad ćeš ti... Nema pojma, Impe. Zamalo. Šta je zamalo, gdje je bombica odletla? Zamalo da je bacim u ono tamo. Jao, ne znam gdje je odletla, ali imam osjećaj da je bila blizu. Ne vezi, idemo dalje, braćo moja. Šta je, Je, mogli ja odavde ubacit? Odakle? Možeš. Izvini, ja tebe ne opuca. Bježi, Impe. Samo polako. Impe, halo. Uspori, molim te. Ajde, daš krenut više. Jao, Impe, pa znaš kaj ćete pogoditi. Nikada, možda ni tad. Ja bez jedan ti kažem. Zato što smotan, ozbiljno ti kažem. Marš majmune jedan. Ajde, joj, i znaš šta bi mogli... Jesse, gdje dođi vam, stan malo. Aha, tamo si, dobro. Šta je? Što sad stoji? Sad ćeš ti da budeš gotov u razeru, vjeruj me. Ajmo sad im padne. Ne! Ravno idem. Ne! Što si išao si? Lagano, braćo moja! Halo, jesi skonto nešto, brate moj? Jesi li skonto? Pa nikad brže runde. Znači nikad brže runde, ne vezi. 2-1, idemo dalje. Sad će da bude 2-2.
Već je četvrta runda, znači četvrta runda i u ovoj rundi ja, kao što rekoh malo prije, idem na to da izjednačim. Znači ja, sad će da bude 2-2, šta je mene, šta je, reci? Slušaj, ako da ti kažem moju taktiku. Ajde, bola, reci. Taktika je ta da sam uzao auto kojem se jedva vidi šajba. Znači, pa to je to, pa ništa se ne skiraj, pa ne, imam ja sad tu. Imam pa nije, uzao si s velikom šajbom, imaš tamo jako, jako malu šajbu. Ja. Ne, bilo je blizu, Impe, bilo je blizu 100%. Stopam, bilo je blizu, bolan, da ja pogodim. Idi tamo da vidiš auto, znači šajba je Bože, sačuvaj, ne možeš opstati. Pa šta fali ovom? A šta fali ovo? Pa lakše te mogu ubiti s tim. Lakše me možda ubiješ. Vidi sad kolika je šajba, idi tamo. Evo ga, našao sam. Jel da je spalo? Ja mislim da je to tu. Ja mislim da je to, hvala ti, Padne, ali slušaj, nemoj poslije da bude, ja tebe rekao, zato sam pobjedio, znači, Burazeru, nemoj mi to. Vidi, ovo, ne mogu te, nema šanse pogoditi, druže. Opa, jesam pogodio, molim te. Nis dobro, šta nisam? Pa, jao, pa kako nisam, ljudi moji, vidjeli ste, Impe, ne gađaj, Padne, ubiću brašnu u tebi. Šta hoćeš, bolje? Zamal da tu. Dobro, dobro, polako. Polako, skoncentration. Idi malo, op, ovako, ovako. Šta ti je, bolje? Nemoj ti pederski fora. Opa! E, gotov sad. Sad si ende. Sad si ende, molim te, Bože. Šta je dobro? Šta je palo, vidio sam je. Pa ne, ovo nije moguće. Ovo nije moguće, ljudi moji. Šta se ovo dešava? Znači, halo, lajkuj video, brate moj. Imper, reci ljudima brzo da lajkuju video. Ljudima, lajkujte video ako želite da se pobjedi. Ma ko da pobjedi? Alo, bolan, žone mora da pobjedi. Ne krivu, daj mi. E, jebi ga, sad ako nisam ubacio, neću nikad. Aj, molim. A nis kakvi, oj, budale. Gađaš ovaj krug iznad mene. Pa gađam u krug iznad tebe, evo ljudi, ne dajte mi lagat Boga. Znači, životam ti kažem, Padne, ovo je prosto nemoguće. Ja da je smotan, znači ovo je prosto nemoguće. Ej, slušaj, da te pitam ja nešto. I jao, ja sam se bac bombu u kola. Čimpe, skakaj. Šta biješ? Šta biješ, Jess? Pa ti izgore, nemoj me trolovat, šta je majmune? Jesam ja ovo preživio. Šta sam preživio, bomba pukla ispod. Bomba, Boga mi ja vidio bombu u ovom krugiću. Ljudi, ba ovaj s drugim, pa možda je, pa ispala, 100% ispala, brate moj, znači tu je ta, alo! Sekunda, Dagar. Ej, jao. Nisam te ubio! Impe, nismo ubio, bol, Džeš me ubila, jes normal, i jao, Impe, ali sam me pogodio. Pogodio sam te! Pogodio sam me, govno jedno, ja sam low. Ja sam low, života mi, ljudi. Još jedan udarac. Ne, ne, vezi, moram da idem na ovu taktiku. Ja stvarno izvinjavam, znači šta je tu je. Idemo sad, pueti peci pet, sa ovim kolima ću da ga ubijem. Nemoj mi pueti peci pecivat. Moram, Impe, ova mi kola već izraše to dobro što bi se ono reklo, razumiješ me, brate moj. Pa kakve vezi ima, neće puknut. Pa ima, pa otkud ja znam, Burazer, otkud ja znam. Impe, da izađi iz tog hljebat. Jel ušla? Ma kakvi žoba kad ti nemaš ubaciti? Pa ja ne mogu vjerovati. Pa i vidi Impe gdje je pukla, brate moj. Ispala iz koša, ljudi, ne dajte mlaku, 100% ispala. Nije upala, šuti. Pa halo, što je u zraku pukla, samo mi objasni. Nije u zraku. Ti s nju izbacio, ba. Ti s nju izbacio, Burazer. Ljudi, ja ne znam što je mene ovo... Dari load. E, jebi ga, sad ako nije, onda nije nikad. Aj, molim te. Impe, ja od sebe ubiti izgleda. Ne znam nigdje odšla bomba. Vidiš sam sebi bombu baci. Pa ja vidim, izgledam majmune jedan, a imam još samo 2 minute i 37 sekundi. Znači, ajde, polako. Polako. Igre što ti ne mogu ni pogoditi. Ej, jebi ga, aj molim te Bož. Ne moguće. Znaš ti gdje ti bombu bacio? Ma bacio se negdje u nebesa. Pa ja ciljam, brate moj, onaj krug. Međutim, mene nešto zajebi. Džaba ti ciljaš. Pa vidim i ja da džaba cilja. Ljudi moji, ovo nikako ne ide. Znači, ovo nikako ne ide, pa ja ne znam šta se jebeno dešava. Halo, nemoguće. Prosto je nemo... E, jel sad upala? Aj, molim. Ma kakvi, druže, nigdje bombe nema. Vidi ovo, pa kako je tu upukla, daj mi objasni to, molim. Pa baciš je smotano. Ja, pa ja ne znam gađa, to i jest problem. Znači, ja ne znam da gađam, ljudi moji, ja stvarno izvinjavam. Znači, ali šta je tu je, sad ćemo da ga ubijemo. Ako te sad ne ubijem, sad bacaš. Aj, molim te, i jao, sad sam previsoko možda. Šone, zašto da ti kažem, evo još jedan hint. Šta da mi kažem? Bacaš bombu prerano kad priđeš ovdje, onda baciš bombu. Onda da, dobro, hvala, ništa se ne skiraj, majmune slonasti. Znači, idemo, ulazimo u poslednju minutu. Mislim, već smo u poslednjoj minuti. Sam polako. Ej, ja. I, gdje je sad? Gdje je bombica? A, dole ispod je. Jel moguće ovo, ljudi moji, šta se dešava? Braćo, pa jel vi navijate za mene, jel ne navijate? Znači morate. Šta sad je nikad? Sad ako te ne ubijem... E, pa sad švit, znači meni naočara smijetaju, sad ti da vidi. Joj. Ne, bar ne reload! E, gotovo, sad je upala.
sad je ušla 100%. Što sam kam je ušla? 100%, znam ja to! Ma to, lutko, idemo dalje, ljudi moji. Pa sve vrijeme se šornadim, brat, zezuo s njim. Ja sam tebe mogao da ubijem impe u prvih 10 sekundi, ali ne bilo zanimljivo, pa sam odlučio da te ubijem ovako. Ti mi rekao, marš majmune, jedan bolan, pa ja da, ma da nije moj... Runda 5 i ujedno posljednja runda. Znači sad je ovo odlučujuće, jel tako impi, jel nije? Ne, čekaj. Pa, nije, ima ma... još jedna runda. A, pa ja se zajebu, ja, ja, pa ne može to tako. Pa, pa ne može to tako, eh. E, hajmo sad. Ne. E, idemo. Idemo, gdje ćemo? Ljudi moji, pa što sam voliki maste? Ja ne mogu da vjerim. Pa ne. Jedan, pa nije pa, moguće. Pa impe, sam, može jedno pitanje, molim te. Jel ti nisi stigao da zatvoriš vrata ili su, ne kontam, šta je bilo? A ušao sam, nisam i ni zatvorio. E, pa to je problem, znači kad ne zatvoriš... Jesi me Boga kroz vrata ubio? Nisam, kroz šajbicu sam te ubio, ali jebi. Zašto? Pa nekako, vrata su mi pomogla, razumiješ, da se ja više i bolje skoncentričim. Idemo sljedeća. Koliko je trajala ova runda, molim te, koliko je trajala? Šutnije prelani 2 sekunde dok sam u autu ušao, pa vidi Mija, pa vidi Mija, ljudi, idemo dalje, braćo moja, runda broj 6, znači runda broj 6, 3-2 za mene. Kakav preokret mladog Šonadina, i idemo dalje, koji auto sada uzmemo, uzet ćemo ovo. Je siguran, da li siguran, ali ozbiljno ti kažem, ajde. 100% ja. Ja. Dobro, dobar. Bravo mali, bravo. Bravo mali. Opa. Ja, to, ha, ha. Dobro, je to? nije ušla, pogodio sam te, ja. Nije ušla. Dobro, idemo, polako. Ljudi, uzal sam previše sporo auto, tako ajde. Da, ne veze, ja ću njih da ubijem s ovim autom. Šta je? Šone, ti si jako lov. Jako si lov. Jaj, govno, jedno nisam iskonto. Impe! Ne. Ne, molim sad, te. Sad ili nikad. Impe, ubacio sam bombu, 100%. 100% bi ušla bomba. To, 3-3, posljednja runda, čovjek. Znači, posljednja odlučujuća i najnapetija runda. Ne vezi. Posljednja runda je tu. Ajmo im. Ajmo, Burazir, skoncentriš se sad da pogineš. Jes spreman? Sad moram da uzmem neki drugi, ali ne može Zentor. Moram ništa, da ništa Osiris. Zaskira. Bez Osirsa nema ni života, tako što je, tako rekao. Je, sad ćeš da vidiš ne? Kako nema života. Problem. Kaka nema problem? Osirsa, ne postoji ovdje. Kako nema, majmune, Jesse? Bogam! Kažem, nema. A. Boga ti nije, ne vezi, još bolje za mene, ajde. Evo, ajde, bala, niste čekaj 3 sata, impe. Koga neće čekati? Jo, čovjek. Moram sad pametnije nekako. Ljudi moji, vidite li vi ovo, vidi, i inače, sviđam se ova mapa, prebrutalna je. Opa, pa ti krenu. Impe. Oj, dobro je, nije, očita je dole, polako, idemo sad. Gdje se okrenu, šta se okrenu? Ajde, molim te, ovdje neđe... Šta ovdje negdje? Ma ne znam, ja i pe... Malo smo iz lacu. Kako smo bacio u bombu? Vidi, tamo je bacio budal. Pa tamo bacio. Ajde. O, ne. Jel ušla? Ma šta će, bolan, ja, ti si budalo ni bacio kako treba. Joj, sad ćeš da vidiš svog boga. Ajde, majmune. Šta je? Ja ne znam što ja tebe ovak ne pucam. Razumiješ me? Ne znam, nije, a ne imeš me pogođava me. Ajde, polako im. Oj! Jeboli te, Ani. Ne gađaj me. Ma što, bože, ma mogla je uz druže gdje je htjela, Matt Winner, Šonadin, brat, ljudi, hvala vam lijepo, znači šta da vam kažem, im padne, kad god budeš htio ponovo ti mene nazovi, ima da izgubiš, sve u svemu, braćo moja, ja se iskreno nadam da ste vi uživali, ukoliko jeste, lajkujte video, posjetite ovog majmuna i to je to, veliki pozdrav, vidimo se i čujemo uskoro, bye!